12. On je pravio mapu za... On je pravio, ali nije postavio. Nije postavio, zato što maj... Htio se da počne da pravi mapu. Čekaj, reci meni ko je zaslužan za sliku sad što je na glavnom sajtu Zmajeva? Nisam vidio. Na početnoj strani Zmajeva. Ko je zaslužan? Ino i ti. A ja pa ona kad ulaziš, a što ono sredstvo do Dukovača, da nikad screenshot. Dino i... To sa sestricom dole. Da, i kad odeš tamo da treba nazovu te... Kao ostani se sve. To su neki nedostaci. Mene tako nešto nikad ne pojavio. Samo Međipiri ljudi. Ona radi kao kubije. Možete imati Tamo ženke neki... Imaš dial-up i adresa. Ujedno. Kako ne? Možeš. Nikad više nije uopće. Gdje će ovakvi gotovo? Debeli? Može, a da ste vidjeli. Stavit ću ti tu kameru, znaš gdje. Znaš gdje ću ja staviti? Isto provider. Nema da kažeš da nisu upozoreni. Može. Julija si ima... Ti znaš što možeš ja to reagirati kad svi miješ, ali nema boljica. Sve da ovo ne možeš. Samo da će mi se bave što gitara čovjeka svoja. Gdje si stojan? Evo Ne znam tačno. je gledao lekciju Ljubega koji je sigurno parao sa Tu može čati! Što ti možeš piva i kolača? Joj, šugovi! Piva i kolača. Šugovi To su Viljama pogačice, naravno, klopa se, jede se, uživa se, jer jednom je okupljenje Zmajeva, nikad više. Naravno, u Novom Sadu nikad. Nikad ne reći nikad. Nikad više. Znači, sljedeće okupljenje u Sarajevu, pa u Kjeljini, pa Azelbaden. Sarajevo, ćemo. Ja kažem. A Subotica, a može vinjak. Vinjak može da doneste rakiju. Ne može, ne može. Mo kakav Photoshop? Original. To je alkohol izio. Ovo je stavio mi prst. Vidio ovo? Peđa, aj samo okreni to. Ma brate, isti. To ti ona opcija, mislim, Magic. Evo, Original. pljunuti. Sad samo skodi do ove kamere. Gandalfe! Zvali su me Scarface. Zašto sebi ovaj Gandalf? Tako. To je šta isti. Zašto tebi pa baš? Sve po 50. Pa mogu ti reći... Samo rekao, nema u cipelama na krevetu. I više, niko nikad nije. Pa mogu ti reći kad sam te vidio odmah... Gandalf. Dođe nikad, neće nikad. Gdje je Gandalf? Neću, vidimo se sutra na forumu. Kao nemoja, tu mu je kamera, razumeš kao. Stani. Ajde debeli, evo. Stani, neću ti imam. Onako te ja snimam, stoko. Vidi ga. Si, tebe imam. Čekaj. Joj, kralj moj! Ne, Stani. Ej, a šur. Ako čutaš da si pija glavu. Ovo se njega skužila spalja lik. Hvala sam neka jutri htio da... Eto, zapravo, ovo je uključio.
na laptop mikrofon, to je uzro Miko i kaže vrati ti ovo, opet kamera. Ne bezobraza, to neće da... Morat ćemo otići do auta. A on to nema nekih od važnih poslova sad, za opet loži, katolički pomda pravoslavlje, znači slobodno, niko ništa ne radi. I tako ja vama kažem, sinoć dođe meni Laki i on kaže da jako dobro igra bilijard. Prestani sada snimaš dok nije kasno. Neka priča. Ja uz sveopštu podršku mog drugara Puslice, alias Okatoga, sam uspio da pobedim favorita izvozitelja. A sad koji ti rezultati? Petarda. Koliko je petarda? Okrenim kameru da se vidi. Ne želi. Vaku. Kafe instalirao u Amerika. Da. Išao sam na pogotovo kad idemo isto časom. Italijanski neki, a mislim da Duprek su da ne znam više. Preko Damašinski. Da, da preko Damašinski, da. Da snimaš meni. Časova onaj, jel na M nešto? Mila. Imam rep. Gleda da će da probrišti. Milano, tu mi je drugarica, a kasnije sad je kuma. Ona je išla tekstil. Kako se zove? Andrijana. Dugač. Pa vidi da slikaš. Dobar penus. Pokaži malo tvojim VX-ovcima kako Zmajevi se provode. Kako? Zmajevi jednom putu u centru po to. Nijednom filmu nisi vidio da mu Zmaj jede i kaže. Svi jednom ljude. Samo da ziru. Vegetarijanci. Tamo čovjeka iz Sidoredovi dolazi na glavu iz... Ja, pa idemo. Tako izmira. Ovo je naš Zmaj na dijeti, kaže, ne može da svari više. Dosta mu je, kaže, dušmana sa igra. Kako ne može da vari, kaže mnogo. Kaže, možda imam kosu ko... Samo da učemo kao što... Ne kaže pastirku, nego da imam kosu. Samo sam jednom bila, to ono što je samo to. Meni je žao što sam se šišao. Zato što kad dolaziš s leve strane Reksa, onda s desne strane Pijel. Kako ti objasni? Ona druga se nalazi. Kako gdje smo do ove godine? Jer je Reksi bila s leve strane. Čisto da se razumijemo. Isto sat i po se mora. Znači, kad smo non stop Ja se sad. Čitao je naš. škola, kak je bilo postao. Ovi od juče dolaze. Dolaze sem. Gospoda je vreme. Kupu snimaj, to sam pokušao reći na početku. Čovječ, ovdje je plus Mi smo išli u Foxtrot, kad smo imali pracu. To je za meni škola bila da 8 ujutro do... Kad u 5 jebo ga, i hiperaktivno. Ne možeš ja 10 kad stigli. Kad ide pre podne, onda normalno idem u školu po podne. Kad smo počeli da pijemo? U kafani. U 5. Tako je obrno.